dobro veče. Dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večeras sa vama Branko Rosić. Zabavlja vas Ana Štajdohr sa bendom. Sada dolazi Matador, vaš domaćin, Ivan Ivanović! Dobreče, hola, kako ste? Možda večeras malo čudno izgledam, ja se izvinjam, dali su mi odelo od Danila Mašojevića, pa je malo, da kažem, tesno. A ovde vreća, nevjerovatno. Čudna kombinacija. Jeste dobro, sve okej? Okay? Dobro. Hoćemo da počnemo? Ej, večeras imam nevjerovatnih pet fazona, pa ako ste raspoloženi. Dobro. Prva vest koja je važna, Ronaldova bivša devojka ide na operaciju da bi se udala kao devica. Još samo da nađe tipa koji baš ne prati fudbal. Da su ostali u vezi, išli bi zajedno. Jer i njemu bi dobro došlo. Nije bitno sad, ne veze, ajde. Ne veze. Jedna bitna vest koja se pojavila, Srpska napredna stranka preuzima Fudbalski savez. Konačno se uvede neki red tamo. Stvarno, totalna rašomonijada, ovi momci trče po terenu, šutiri neku loptu, ko šta hoće radi. Sad će sve lepo da se zna ko, šta, kad, kako i onda će nas interesovati šta ćemo da uradimo na svetskom prvenstvu, a odgovor na to ima horoskop. Horoskop. Jarac. Posao. Šef izgleda smatra da rečenica to je jako dobro pitanje. Nije dovoljan odgovor. Zdravlje. Kod trčanja najviše volite da stignete nepoznatu osobu koja trči i panično viknete. Izgleda da smo im pobegli. Ljubav. Brak je pun kompromisa. Recimo, nije vam teško da prestanete da hrčete svaki put kad vas supruga udari. Vodolija. Posao. Vi ste lingvista, zato umete da kažete nezaposlen sam. Na čak 7 jezika. Zdravlje. Neko bi rekao da je previše odjednom pojesti 3 parčeta torte, ali vi ste pojeli samo jedno parče, pa drugo, i tek onda treće. Ljubav. Niste vi krivi što niste spustili dasku, nego supruga što ne pali svetlo kad noću ide u kupatilo. Ostrčenje nije loša fora, ja na sličan način zezam ove autostopere. Kad god vozim kole, vidim da neko stopira, ja mu ovako radim. Taj bus ostane i pita se, čekaj, možda ne ovako, možda treba da imam neku tablu s nečim i to, nije. A ovo sa daskom rešavam, ja sedim kad piškim. To je jedan kompromis koji preporučujem muškarcima da razmisle. Udobno je, stvarno je udobnije. Žene nisu lude uopšte i nemate te probleme. Ja ceo život živim sa ženama, razumete me? Žena, ćerka, opet žena, ćerka. Tako da baš sam pod pritiskom što se toga tiče. I onda lepo sednem i sve je okej. Okay. Pojavio se čips sa ukusom vagine. Jedino ne može sa kečapom. To je, ne znam jeste čuli to vest? Da, čips sa ukusom vagine. Ja sam mislio da to već postoji, da je to onion sour cream, ali izgleda nije. Da je... Kako su izabrali ukus, to me zanima. Hipotetički gledano, evo vas ovde ima jedno 90-ak žena, je li tako? Ja sam siguran da ne postoji univerzalni ukus. I sad šta? Kako ćemo da odlučimo šta stavljamo u kesicu čipsa? Bane bi rekao, evo Ana, na primer, da nam bude ono... Ja kad bi pravio, na primer, čips veče s Ivanom Ivanovićem s ukusom vagine, lako bismo izabrali jer je ona jedina žena u ekipi, razumete?
Tako. Tvoje, samo da izabereš da li želiš da bude rebrast ili da bude onaj... Ne znam. Ali suštinski... I onda šta uopšte znači čip sa ukusom vagine, recimo, tinejdžerima koji imaju 12, 13, 14 godina? Pa možda im uvoliš što hoćeš, oni nemaju pojma kako ima, jel' tako? Mogu bi da vam pričam pola sata o čipsu sa ukusom vagine. Ali neću, jer imam bolju temu. Narod poludeo za penis paprikom. Na, što automatski znači da ove godine demonja pravi ajvare, tako? Ako sam to dobro... I sad, recimo, što bi rekla moja pokojna baba, pretpostavka, ne kao demonja, samo skida semenke, a peče i dalje, nije bitno. Ali sad, ako na... Ako treba se napravi penis paprika, nas u ekipi ima 20. Koga ćemo da izaberemo? Da li hoćemo baburu, da li hoćemo šilju, da li hoćemo... Jedino znamo ako hoćemo zelenu... Sklonište u Beogradu pretvorena u igraonice i teretane. Tako da ako dođe do nuklearnog rata i uspete da stignete do skloništa, morat ćete i da vežbate. Ili da se igrate, zavisi šta su radili sa vašim ovim. Ja bi više volio uđem u igraonicu. Znaš, malo se bacamo po onim loptama i to, šta nas briga. Žena ustala iz groba i otišla kući. Sigurno zaboravila da još nešto kaže mužu. Punjene penis paprike su ti u zamrzivaču, a čip sa ukusom vagine ti. Jel krenuo ovaj popis? Jesu nekome bili popisivači? Jesu, a? Da, dobro. Ne znam da li ste znali, ali popisivače ne morate da primite u stan. Mogu da vas pretvore u vakcinisanog Hrvata pedera i ispred stana. Znači, jedan veliki naslov, otvorena klinika brata crnogorskog premijera i partnerke srpske premijerke. Bivši muž Goce Tržan i brat Novaka Đokovića su u šoku. Da je... Tu sad razmišljam nešto, koja sam ja zvezdetina, brate, kad malo razmišljaš. Recimo, uvek piše bivša žena Ivana Ivanovića, Zorica Trivić. Uvek dodaju njeno ime. I ja verujem da je to moje dostignuće, tako da se ti ne ložiš doko da znaš da to nije zbog tebe. Da, nikad ne pišu samo bivša žena, uvek dodaju njeno ime. To je velika čast, stvarno. Zašto pišu o njoj 10 godina kasnije, to ne znam, ali... Evo kako izgleda bivša žena Ivana Ivanovića. Zašto ne, zašto nema i sliku ove sadašnje? Znam ja šta je. Provociraju me da... Jedna lepa vez za sve vas i za mene i za sve one koji vole dobru muziku. Ponovo se okuplja ekipa za koncert Indeksi i prijatelji. Povod je 60-godišnjica od osnivanja kultnog sarajevskog benda Indeksi. Beogradski koncert je zakazan za 27. oktobar u MTS dvorani. Među izvođačima će biti Dado Topić, Karima Tahari, Zoran Predin, Branko Đuri Đuro, Bojana Stamenov i mnogi drugi, kao što ste već navikli, ko je voleo Indekse. Ovo je zaista događaj kome treba prisustovati, a mi gledamo zanimljive činjenice. Ljudi, kad zvižde Šapiću, on po navici misli da je faul. Mihojsko leto je trajalo kao da se snabdeva ugljem iz Kolubare. Slava Ukrajini je sada već poznati poklič beogradskih stanodavaca. Na popisu stanovništva će biti toliko Jugoslovena da su velike šanse da se popis raspadne. Novinarska vrednost Informera iznosi jedan šut u guz. Da. Jer kako se izjašnjavate, kao Jugosloveni ili kao... Da, ja se ko Srbin izjasnio još davno, kad to nije smelo, gde ću sad da menjam bez veze. Molim? Tek sad ne menjamo. Tek sad ne menjamo, sad sam Srbin do kraja. Toliko puta sam stradao kao Srbin da mi je sad glupo da menjam to. Se izjasni ko neko drugi pa da ne najebem, pa da me posle bude sramota. Nije u redu. Ringo Starr pozitivan je na koronavirus i mora je da otkaže turneju. Mora da pazi jer je star. Krenuo Putinov nuklearni voz. Poslednji voz za Harkov.
Reci, ali ga je Bajaga putovo, nikad nije razmišljao, Batice, da će rad da se vodi po njegovoj pesmi. Možda neko sluša u stvari pesmu Voz, Bajaginu i tako ide tamo i roka po... Ja, jesi razmišljao o tome, rekao? Zamisli, ali Bajaga, brate, najmirniji čovjek ikada. Život je čudo. Da pogledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 7. oktobar 2032. godine. Novinari tabloida priznali da im je sve teže da postavljaju naslov Nećete verovati kako sada izgleda Milan Stanković, jer ljudi sad već mogu da poveruju da izgleda bilo kako. Donald Trump ponovo je postao predsednik. Pošto nije uspeo da se kandiduje na izborima u Americi, kupio je stranku Moja Srbija i kao njen kandidat postao predsednik Srbije. Vlasnik Srbije Aleksandar Vučić odlučio je da ukine funkciju predsednika Srbije. Donald Trump neće ostati bez posla, jer Srbija ne može sebi da dozvoli povećanje nezaposlenosti, objavio je vlasnik Vučić. A zatim napomenuo da zemlja koja nađe posao Mići Grčiću može da nađe i posao jednom Donaldu Trumpu. Nakon restrikcija struje i vode preporučuje se štednja vazduha. Vlada Srbije moli građane da ove jeseni dišu isključivo plitko i samo kad baš moraju. U srpskim školama više neće biti veronauke. Ime predmeta se menja u veroreligija, jer nauka nema šta da traži u školama, pa makar i u nazivima predmeta, izjavio je arhimandrit Prosvetasije Ministrus. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Čitao sam jedan zanimljiv tekst koji kaže Toma Zdravković je voleo Zvezdu, Čajkovskog, Pasulj i Sinatru. Zvuči kao početak prenosa Aca Stojanovića. Ja sam vjerojatno ostao poslednji fan Aca Stojanovića. Vidim da svi sad ufali, što je ovo priča, ja volim. Evo da znaš Buraziru, ja volim i poštujem. Ja, znate, Aca Stojanović je jedini komentator koji se spremi za prenos. Sad dobro, okej, možda bi mogo neke druge teme, nije ni važno. Ali provede čitav dan istražujući o toj zemlji protiv koje igramo ili o klubu i tako dalje i stvarno dečko daje sve od sebe. Pa realno je tako, jel da, Bane? Tako je. Marina Visković se snimala u sobi, a na njoj samo Brus. Pa mora Brus, da ne bi bio Visković. Baka Prase se nije pojavio na poligrafu sa Željkom Mitrovićem, tako da je Željko morao sam da laže. Voditeljka Pinka dobila unuče, ali se nije obradovala ko Sarapa kad dobije unuče. Da, vreme je za ovaj dnevnik koji redovno emitujemo. Ne znam da ste primetili da nema Vesne u dnevniku. Ja sam je izbacio, pa se izvinjam i njoj i svima koji je to možda, ali eto da... Šta ja znam da ne uvlačim u ove moje gluposti ljude koji nemaju veze s tim. Tako da, Dnevnik malog Aleka, to je zbir događaja iz njegovog života koje smo drpili pre nekoliko godina i sada objavljujemo i stranice o onim događajima kojih se on ne seća. Dnevnik malog Aleka. Dragi dnevniče, izgleda da ćemo se smrzavati ove zime u školi, ali to je tek zagrevanje. Moj drugar Dragan je iznervirao sve devojčice u školi. Bolje bi prošao da je opsovao Majka Tysona. Kaže da je iznenađen, jer ga obično devojčice uopšte ne primećuju. Nakupilo mi se gradivo, pritisak je neizdržljiv, a možda mi je to od boršča. Sve u svemu, stalno neki problemi. Da. Predsednik Vučić je izjavio dolaze teža vremena, uskoro zatvaranje šoping molova u regionu. A Sara, jo, slušaj, ne veruje. Ste... Ovo samo nama smešno. Da. Ne znate, Sara jo stalno peva po tržnim centrima. Da. Tako sam ja skapirao, nemam pojma, jel da? I onda sad ako zatvore tržne... Razumete šta je fora? Ako oni zatvore tržne centre, ona neće imati... Da. E, ajte. A ja nju mnogo volim i ne bih volio da se to dogodi. Jel pevaš ti po tržnim centrima? Nigde ne pevaš. Samo ovde. Da. Hoćeš da ubacimo jedan lep tržnjak na Mirjevu. 10 lokala ima. Znam, plagd je
ja ću da pričam fore da ti otvorim i onda ti iscepaš. To je dobra fora. Za tri para gilja, može? Dobro, ajde, dogovorit ćemo neku cenu. Ne moraš da vodiš bend. Ne. Imamo matricu. Imamo sve što on svira, imamo snimljeno. On nam ne treba. On nam ne treba uopšte, da. Stefan Krkobabić je izjavio: Hrvati ne mogu da oproste Vučiću što je od Srbije napravio uspešnu evropsku i modernu zemlju. A i nama to dosta teško pada. Vučićev maraton za 8 dana, 8 sastanaka. Koliko sastanaka, predsedniče? Vučić se oglasio, kaže, ako bi se sad proglasio mir, skakao bi kao Sergej Bubka, samo bez motke. Ma, bit će i motka burazirno, nemo se brineš, ba šta ti. Pa nismo. Ana Brnabić je rekla, gaming industrija je jedna od najbrže rastućih u Srbiji. To je taj gaming lobby. Predsednik Vučić je rekao, brojim dane do kraja zime kao da sam u vojsci, a Vulin u fazonu od kad zima traje dve nedelje. Šta je ovo? U novinama piše, Plenković želi Vučićevu glavu na panju. Svašta, zamisli Šapića s Vučićevom glavom. Predsednik Vučić ima sve aktivnije i aktivnije dane. Žurnal postaje tesan za sva njegova putovanja i sva njegova postignuća, ali nekako izdržavamo, jer naša ljubav prema njemu je neograničena. Majke mi, ja njega stvarno iskreno volim. Da mu nešto treba, ja bih mu pomogao. A njegov je problem što ima sve i ništa mu ne treba. Žurnal! Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je bio u Bugarskoj. Iako je bio u Bugarskoj, predsednik nije učestvovao u kvizu Milioner, jer njega pare ne interesuju, samo dobrobit svakog građanina Srbije. Predsednik Vučić je objavio sliku iz aviona i pokazao nam da doručkuje kiflice i Haribo bombone. Raduj se, Srbijo, imaš desetogodišnjaka koji te vodi u svetlu budućnost. Predsednik Vučić se sastao sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom i saveznim kancelarom Austrije Karlom Nehammerom. To je spoljna politika. Osim što smo prijatelji sa Turskom, imamo sjajne odnose i sa Austro-Ugarskom. Digla se frka oko ovih Haribo bombona i kifla. Jeste razmišljali o tome? Meni to nije odmah da kažem. Ja sam odrastao, jeo sam viršle i med. I to ne kuvane viršle, nego pečene u tiganju, sam umakao u med umjesto u semf. Tako sam sklon tim kombinacijama. Ovde me jedino zbunjuje da li jede bombone pa zaliva kiflom ili pravi sendvič tako što u kiflu gura bombone. Da li ste razmišljali o tome? Okej, znači koliko medica možda stane u jednu kiflu? Da li za sendvič koristi zmijice? Ili možda stavlja ona jaja na oko? To je onda bato ozbiljan sendvič, razumeš? I kako zaliva Coca-Colom koji je u obliku zmije? Ili flašice? Možda gura flaše Coca-Cole u kifle? Da li su kifle sa susamom? To je isto važno. Jer ako mu krcne susam pod zubom, on onda ne zna da li je kifla ili je nešto bilo u Haribo bomboni. Vi ste mislili to je tek tako. Pa eto, ako predsednik sledeći put može snimi video, da vidimo da li seče kiflu, gura bombonu unutra ili čapa ovo odvojeno, ovo ovako. Strašno me interesuje jer sam veliki fan čudnih kombinacija za jelo. Eto. Idemo na biser. Biser ima takođe samo jedno mesto. Sećate se prošle nedelje šta smo stavili u biser. Bio je šut u but. Da tako. I ta priča se malo razvila i mi smo dobili rešenje kako je došlo do tog skandaloznog gesta koji je Informer napravio. Tako da vidimo. Oni su izbacili tekst. Velika pobeda Informera. Manijak sklonjen sa ulice na osnovu našeg intervjua uhapšen serijski silovatelj. Redakcija Informera zahvaljuje se MUP i tužilaštvu na brzoj reakciji. Ovim je Informer definitivno dokazao da je pravi motiv objavljivanja intervjua bila zaštita žena, naših supruga, ćerki, sestara i devojaka, koje to nisu razumele, by the way, ali sad to nema veze. I onda je i on na svom ovom rekao hvala kolegama iz objektiva, hvala na čestitkama koje stižu sa svih strana u formi šimike u bulju. Okej. Sada, kad je sve završeno, priznajem,
ovo je bio naš plan, da sklonimo serijskog silovatelja sa ulica. Nismo hteli da čekamo da ponovi zločin. Okej. Uvek mi je majka u glavi. Nemoj, nemoj, ko Boga te molim. Ne, udahni. Izbroj dokle umeš, što je 7 u mom slučaju. Šta sad mi treba da poverujemo? Da je policija angažovala novinarku Informera da ode da uradi intervju, da bi, je li tako? Ako sam dobro razumeo. Da su oni hteli da vam pomognu. Vi nezahvalne žene koje ovo niste razumele, pa ste se okupile ispred redakcije, da pljujete čoveka koji je zbog vas ovo uradio. Zbog vas je platio silovatelju 200-300 evra da daje intervju. Zbog vas nije reagovao na ono što je on rekao u intervju. Zbog vas je to objavio. Zbog vas je skupljao klikove. I posle 7 dana nismo ništa pametniji. Jedino što ostaje da mogu da kažem je, ako nastavite ovako, jebaće vam narod majku. Večeras imam sjajnog gosta, čoveka koji ne laže, čoveka koji nije smrad, čoveka koji je hrabar, čoveka koji je ponos Beograda, Branko Rosić Rocke, za 3 sekunde, ovde. Ostanite sa nama. Se ne bude Rocke dopao, možda nećete hteti knjigu. Onda da... Pisat seksa i ljubavi. Tvoje priče su nešto što svako može da doživi. E, je li ovo Ivan Ivanović, je li ovo Johnny Štulić? Ili jesam? Ima. I dalje se ima budala neka. Dobro, to ne napušta čoveka nikad. To ne napušta. Tu si bio ti, bio je Loka, bio je Cane iz Breakersa. I Cane kaže, momci, drago mi je da vas vidim. Tako mi je žao što niste uspeli. Ali sam malo u fazonu da je ovo vreme ubilo individualnost u čoveku. Mašta ti treba i za poruke, Ne. Sujeta i ambicija su neprijatelji privatnog života. Sa sujete mora se skidaš. Žitarska kraljica Elizaveta II. Odlikovala Branka. Iako, koji je to naš? Ti si, brate, prinče. Da. Jedino bi danas izašli ljudi kada bi nestao internet. Daj čoveče, daj radnju. Daj mi priču. Rečenicu koju ne želim. This is a woman's world. Sjećate dobrih starih vremena kad smo prekidali aplauz kao... Sjećate ima na to? Sveći se ono kad nisi radio od 60. do 95. epizode, jel te bolelo uvo? Znaš? Dobro. Vreme za mog večerašnjeg gosta, sa velikim zadovoljstvom imam priliku da najavim pankera, novinara, pisca, Branka Rosića Rosketa! Ćao, Rocke, dobroveče, dobrodošao. Dobroveče. Veoma sam srećan što si moj gost večeras.
ti i ja smo se upoznali davno, davno, kada si ti došao da radiš intervju sa mnom i ako se sjećaš kad smo završili, ja sam bio iznenađen. To mi je bio prvi neki intervju da je novinar stvarno znao zbog čega je došao i o čemu je hteo da priča. I ja se sjećam, nevjerojatno, sjećam se, samo što se ja sede o... Da, ti si seo na moje mjesto, ja sam seo na kauč, da, za nedeljnik smo to radili. I još se sjećam, hvala. Bio si odličan, stvarno. Drugi put je bilo podmazivanje u spasulju. Jeste. Drugi put sam već bio podmićen. Jeste, drugi put si, a i dobro, ti si, kako ti kažem, ja tad nisam dobro znao koliko si ti značajan u Beogradu, jer sam ja dobar deo detinjstva dok si ti tu pržio, proveo na Miljakovcu. Blizu Sidneja. Sorry. Ali, ajde kažemo povod neki za večerašnje gostovanje, iako nam ne treba neki poseban povod, je tvoja knjiga nova, Dolazak Matadora. Evo, ja ću da... Ove dve možemo i da poklonimo nekom, je li tako? Drago. Da. E sad, vidjet ćemo da li da se javljate odmah. Ili završimo intervju, pa... Završimo intervju, pa ako vam se ne bude Roske dopao, možda nećete hteti knjigu. Onda da... Šalim se, hteće sigurno. To nam je kao glavni eto povod, pa reci mi nešto o knjizi. Ja moram odmah ti priznam da nisam stigao da je pročitam. Inače, uvek pročitam knjigu pre nego što radim. Odoćemo sad tokom, dodaj mi... Pa nije, da. Idi, preskači po 10 strana. Počeo bi od najzanimljivijih dela. Za koliko odgovaram? Za trojku, može. Da. Kao, daj. Za trojku bit će dosta i ovako. Ne, nego, znaš zašto? Zato što, mislim, dobro sam spreman za intervju, nego... Znam. Knjigu nisam stigao da pročitam, a razmišljao sam da s obzirom ti dolaziš tako se dobro znamo i osjećamo pre svega. Onda mogu da se provučem večeras. Kao da si pročita. Kao u onoj tvoj prošli knjizi. Tako je. Gde su svi mislili da sam ja taj lik. Tako je. Ili jesam? Ima. Dobro, ajde. Gde ćemo uprosjeti. Ali bila su sva pitanja. Bila su sva pitanja. Ovo je Ivan Ivanović, a onaj drugi brat je Džoni Štulić. Da, vidiš. Kad je Ivan Ivanović bio brat Džonija Štulića? Ja ne znam zašto su ljudi pomislili da sam ja, osim što taj lik kao nešto vređa premijera u tom trenutku, ali... Ako je to jedino što mene definiše, onda majko mu... Ma, onda nisi ti. Ali ima neku mladu ribu koja se zove Anja. Pa da, ona. A dobro, ti imaš čerku, on ima sina, ali dobro to. Da, ali imam mlađu ženu Anju, znaš. Aha. Da li si to znao kad si pisao to? Ne, ne, zanimljiv bito, pusti se to. Pričamo o novoj knjizi. Koliko treba da platim? Ne, bre, ništa. Šta ti je, bre, druže? Kod mene sve gratis od uvek. Čak i da te uzmem. Ja sam te sreo kao novinara, znam tvoju muzičku istoriju. Evo te među piscima. U svakom slučaju, meni deluješ kao tipičan beogradski lik koji živi svoj život onako kako je rešio ili kako rešava, kako ovo vreme prolazi. Kako ti sebe vidiš? Pa sad sve više kao racionalnog, sad je ovo smešno, racionalnog sa vremenom, da se ne zalećem, neopreznog i dalje sam ja budala neka. To ne napušta čoveka nikada. To ne napušta i ne bi se oslobodio budale nikako, ali manje paljenja, manje očekivanja od drugih. Nervira me što mi ne popušta sujeta. Mislio sam da to ide s godinama, onako da se skidaju slojevi. A ono još i... Okej. Kako ja, nisam siguran za sujetu, mislim da ona, da to, sa sujete mora se skidaš ko sa dopa, znaš, ja to tako vidim. Pa ja kako, nešto sam radio Ramba pre nekoliko nedelje i on kaže, sujeta i ambicija su neprijatelji privatnog života. I ja zaista kapiram da to je potpuno tačno i se rekao, jao čoveče. Jeste, to je živa istina. Evo, žao mi što je aplauz za Ramba, ali... Ne, veze. Trebao sam da kažem jedan prijatelj. Da, ja uvijek pogledam. Ne, znaš što je najbolje? Ja možemo da se izbriše jedan prijatelj. Možemo da poniš, kažeš, negde sam pročitao. Negde sam pročitao moj stari dnevnik, gde sam zapisao. Iz osnovne škole. Kad sam bio mnogo pametniji nego danas. Šta je fora s tvojim knjigama? Tvoje priče su nešto što svako može da doživi, može da razume. Uplošio se da svako može da napiše. Ne, ali zaista čitalac svaki može da razume. Nisi ti, znaš, ne pišeš o svemiru, pa ko nije gledao kroz Durbi, nema pojma o čemu se radi ili šta već. Imaš običaj ljudske priče koje donosiš, ostao si veran svom slengu, svom načinu govora. Napreduješ tehnički u pisanju iz knjige u knjigu, što je vrlo zanimljivo i vrlo važno. Da, to sam danas nešto dobio
citirali su te danas, ne znam, rekli da sam napredovao. Sviđa mi se što se javljaju ljudi sa različitim percepcijama. Jedna koleginica, majka, mlade deca, reka kako si dobro obradio vršnjačko nasilje. Onda Čvarkov iz državnog posla rekao, ej, podvukao sam ti tamo roditeljstvo. I negde mi to bilo okej. Okay. Čekaj, neki tip ti je prišao i rekao da se samozadovoljavao, čitao. Čitao, da. Pa, seks scene su vrlo... Čekaj, šta kažeš tipu koji ti to kaže? E, druže, ja sam kao... Ja? Šta mu odgovoriš? Ja sam bio drugi koji me priznao. Prvo je priznao svojoj ženi. Opa. I onda je meni poslao i kaže, ej, ono su fenomen scene, ja sam se samo zadovoljavao. Kao ono, i ti mu kažeš, hvala, brate, baš hvala, brate, znači, ovo je najbolje, ovo mi je bolje od svih nagrada. Biću bolji. Obratit ću posebno pažnju. Pažnju na te delove, kao da se ne mlatim s tim toliko roditeljima. Meni se u ovom razvedravanju mnogo dopalo deo o društvenim mrežama, o Twitteru. I sad ovi moji iz ekipe kažu, evo kao, od reči do reči, otprilike, ja to isto govorim u međusobnim razgovorima. Ono što si ti, na što si posebno obratio pažnju, što je vrlo važno po mom mišljenju, to je kako je Twitter postao urednik nekih medija, skoro pa svih. Naravno. Novinskih, potpuno, kao, ej, vidiš šta je bilo na Twitteru, kao, proširite ovo što je bilo na Twitteru. Šteta što na Twitteru nema više reči, pa bi onda moglo to samo crtati. Da, redakcije ne bi ni trebale. Redakcije ne bi trebale. I onda, kao, isto tamo gde sam zapisao u svom starom dnevniku iz osnovne škole, kad sam predvideo pojavu interneta, pa sam pitao samog sebe, kaže, jedino bi danas izašli ljudi kada bi nestao internet. Verovatno, da. Da nema ja sam mislim u teoriju da je Twitter postao za vreme slobe, ništa se ne bi dogodilo. Pa, ne znam da li bi dogurao životno, ali... Smenili bi se sudije u Hagu. Da. Došli bi mlađi. Da, došli bi mlađi. Ali on bi ovdje bio na vlasti, sigurno. Sigurno. Znači, kako to vidiš, sad otkud znam, negde... Ne bih voleo da večeras, posebno mlađima koji nas budu gledali, delujemo kao dvojica prdonja koji tvrde da je sve bilo bolje nekada. Da. Ali čini mi se da ta neka... To što mi nismo imali nešto kao što je internet, dosta razvijalo ove kreativne delove naše ličnosti. Da li te možda brine budućnost muzike ili umetnosti uopšte ili bilo čega što dolazi iz te lične kreativnosti sada iz ove epohe koja je ovakva kakva je? Pa i uvijek se bojim da ne bude taj matori onaj... Ne pada mi jedna lepa reč. Ja vezi, ja sam već rekao prdonja, ti si sad samo na... To što ti kažeš. Prdonja, da. Ja sam preuzeo te kamene na sebe, znaš i... Pa da ne bi bili... I uvijek se plašim, pošto i mene nerviralo te priče starijih. Međutim, negde se... Evo, ja sad kao onda neki pisac seksa i ljubavi, ali neka mi je drugarica rekla kao, hej, kao moje sve koleginice su mlade, zgodne, idu u teretanu, sve ovo, ono, sve su same. Kao, frajeri su tako dosadni, kaže, dok ide na onom nivou smajlija i ovo, sve je super. Međutim, kad dođe ono konkretno, znaš, sad treba smajlija da progovori. Ja nešto imam, ja bi tu podelio krivicu na muškarci i žene, znaš. Naravno. Ja sam, Bogu hvala, sad lišen tih dopisivanja i uopšte komunikacije sa drugim ženama. Ali šta? Nekako, znaš, stavlja se... Ali mogu da pišem pesme. Da. Stavlja se pred muškarca stvarno bre neka planina na kojoj treba se popneš, druže, da budeš lep, duhovit, zanimljiv, da praviš lovu, da nisi debeo, da ne piješ, da ne pušiš, da se ne kurvaš, da... Pa čekaj, bre. Još zašalješ više od smajlija, mislim. Pa ne, mislim, pa ne može svako bude Novak Đoković, brate, mora. Ako bude i 15. na listi. Neko mora bude i matur i prdonja. Tako je, mora neko bude i Stepanek, znaš. Tako da, ali realno. Nekako, znaš, ja sam, zašto sam te ovo pitao? Pre dva dana sam razmišljao o tome. Hodao sam nešto i razmišljao kako sam ja, na primjer, kad izađe novi album benda koji ja volim,
Pošto dođu tri ploče u robnu kuću Beograd na Miljakovcu i to se razgrabi odmah ili 10 kaseta, nebitno, sam morao se vozim 48-om do Slavije, pa peške do Beograđanke da kupim kasetu, da. Pa s tom kasetom u ruci da i vozim nazad sat i po vremena tako busom je. Da bi je pustio. Da... Tako je. Kapiram da sam neke albume nerealno voleo samo zbog te muke koju sam morao prođem da ih nabavim. Daš. Sigurno i dobra stvar je bila kao bildovanje maštovitosti. Ja se sećam sad iz kog mi veka dolazimo te matore prdolje. Ali nije bilo... Nemoj samo fiksnim telefonima, to smo pričali u prošloj epizodi. Ne, ništa. Nego ja sam pisao gušijim perom, nemoj si. I to te kad si napredovo, probilo golubije. Probilo golubije. Moro, da. I onda kako se zove... Kirilo i Metodije te učili da pišeš to. Tako. A Kirilo je bio strožiji. Jeste. I onda sam... Volao da udari po guzi. Volao je. I nemam mobilnog dve nedelje. Ako se... Ali negde maštovitost se stvarno razvijala. Ja se sećam, sad stvarno govorim iz kamenog doba, da mi nismo znali kako, volili smo grupu Clash, ali nismo znali kako oni izgledaju u pokretu. Da. Onda prvi put smo videli kad smo išli na fest. I sad to je stvarno sad suludo, ali negde u tim stvarima ti kreneš da maštaš. To je kao Karl May, on kao nije video Ameriku, stvorio najbolje priče kao boj indijanaca. Ne kaže da praksa odmaže, ali možda neka praksa... Ne, nije to tema, sigurno je ovo vreme bolje. U tehnološkom smislu i šta sve danas možeš da uradiš i tako dalje. Ja uopšte nisam u fazonu da je naše vreme bilo bolje, daleko od toga. Ali sam malo u fazonu da je ovo vreme ubilo individualnost u čoveku, a da je to užasno važno za čovečanstvo. A to je u tome. To što ti kažeš, neko mora da sanja neki san majkomu pa da želi da ga ostvari pa da postane neko jednog dana. Naravno, mašti je to u ovim stvarima u kojima se mi bavimo. Mašta ti treba i za poruke, a i za knjige, a i za ovo... Jesi ti ikad maštao da ćeš biti pisac? Ne. To nigde nije bilo na dnevnom redu ni slučajno? Ni slučajno, mada mi je namigivalo u detinjstvu. Ja sam dobio od tvog prarođaka Minimaxa, sam dobio nagradu. Kao bio je neki nagrada za najbolji pismeni sastav. Smešan i ja dobio. Pa ti on uručio ga? On je uručio u pion. I to mi je bilo kao strava, da. To je meni onaj, mislim, on mi je onaj. Da. Svima, nadam se, koji se daje komedijom. Onda sam vidio kako je teško i tebi i njemu uvijek biti duhovit i ono... Tepakao. Kada imaš kao bol u glavi. Onda seća se da su ga mi opkolili kao da ne kaže nešto smešno. Da, da, da. Ko zna čovjek, možda nešto... Ja se uvijek pitan da li Pixija teruje da pimpla gde god ođe, znaš. Ono ispred, kao ide u maksim. Da li čola mora peva svuda gde ode, znaš. Ajde nam nešto otpevaj, znaš. Ja bukvalno kako negde, odbiti daj neki vic kao, znaš. E, pa to. I onda si vidio kao stalno moraš da budiš. Komičar ime je najteže. Ne kažeš da si samo komičar, ali o tebi... Ne, jeste. Dobro, ja pre svega jesam. To je glavni, ono, ajde da kažemo, deo mog bića jeste komičar. Naravno. I onda, kako se zove, imao sam to u detinjstvu, kao eto, pa to ide, ali i onda isto bio sam loš đak, a onda u jednom polugodištu, drugom polugodištu u gimnaziji, odjednom se nešto prolomilo i ja napišem neki fantastičan pismeni rad i ovaj profan kao, uš, šta se desilo, pa izvede, ja sam imao sve dvojke i srpskog, da. On mi izvede kao, vidite ovo, i namigivalo je negde meni da bi ja trebao time se bavim, ali... Muzika je bila jača od toga. Muzika je bila jača od svega i onda... Kaži mi, kad si se sreo s muzikom na taj način da želiš time da se baviš? Od uvijek me zanimali ti neki spektakli, ti ljudi koji idu u konvojima na turneje, razvlače se kablovi i onda sam ja poželeo kao, što bi ovo bilo dobro da se bavim, u hali Pionira. Opet si, gledao, šta si gledao? Sećaš? Pa, seću se, gledao sam bijelo dugme. Pa dobro, šta te znamo. Nema meni si šta nije. Pa nije mogu čale te odvede na nešto drugo. Znaš ko je moj prvi koncert u životu? Balašević u Domu sindikata, 78. Da, pa to. Sa sve guskama i lubenicama. Pa dećeš, da. To je super. To je to. I Keva koja je mučila da mora da lažem da imam 6 godina, izgledao sam ko da imam 2, znaš. A imao sam 3. Tako i ja, kad sam vidio one dimove, mrak, pali se, rekao, ovo mora, ovo ću ja da budem. Imao si sreće da u Beogradu u to vreme verovatno najjače na svetu bilo naložiti se na muziku. Bilo je divno vreme za muziku. Negde, tako, pričamo o 70. i 80. godinama, tad je otprilike Beograd...
onako je, iz čak... bureta polivao dobre tako bendove. Je, i... Tako je, tako to, to nije već mit, nego čak je bilo zanimljivo, recimo, novinarka New Musical Expressa je došla u Beograd i radila s nama. To je bilo njima zanimljivo, jer oni su uvijek, sveća se, postavili su se slikamo pored Lenjina. Ovaj. Da. Meni to smetalo strašno, kao, pa kao šta sad Lenjin? Meni je već tato, ali eto, kao oni su to tako videli, punk iz istočne i socijalizma. I onda je Beograd je stvarno bio zanimljiv, jer su dolazile strane ekipe, pre nego što će, posle 8 godina će dolaziti sasvim iz drugog povoda. Iz drugog razloga strane ekipe, da. A ovo je bilo sve fenomenalno i meni isto mogu to dopoznati. Tad si punk scena i rađala, je li tako? Jeste, se ne vera, jeste. Nešto... punk scena se rađala, to je taj... Da je... Ju, ne bi trebalo izjednačavati s ovim novim talasom, je li tako? Evo, naš drug Loka to ne voli, on traži da smo mi prvoborci neki. Naš kožnoglavi punkjer, da. Meni je ideja da imam punkjer mnogo smešna, a znam da jeste bio. Jeste, da. Jeste, bio je. To možemo i da otkrijemo sad ako ljudi ne znaju, vi ste u taj da. Urbana Gerila se zvao bend, jeste. Kada je prvo ime bilo Pankretenija. Da, neka, neka, te smo kopiramo Pankrte. Pa Pankrte, kao, da, pa, mi, pa kao da, Pankretenija. Da, da. I tu si bio, ti bio je Loka, bio je Can iz Breakersa. Pa je bio jedno vreme Uroš Đurić. Uroš Đurić, Vladar Sinivić, tako? Da. Ja sam još nekog propustio. A ne, ne, to su bilo. Bio je Kebra iz Obojenog kasnije. Da, znači, tako da je bilo tu zanimljivo. Imamo ovaj... Mislim, ono kao ozbiljna je naplikova koji će kasnije biti uspešni u životu. Svako u svom, ono... Iako ta ne veruje da bi uspešniji nego vi, ali... On je to i rekao, od nas urekao, pa smo postali... To vas i poguralo. Čekaj, liste na to. Jeste. Da je rekao, on je bio neki dokumentarac, 10 godina, od Urbana Gerile. Jeste. Kako rekao? Ti, oni sedeli smo, on, Uroš Đurić, Vladar Sinivić i ja, i on kaže... Momci, drago mi je da vas vidim posle 10 godina i tako mi je žao što niste uspeli. Egam čovjek. Ali on je urekao. On nas je urekao jer jedan za drugi smo mi postali uspešni. Da, da, uđu vrhunski slikar, Vladar Sinić dobio ni novu nagradu, ali tako, tako ti novinarska karijera, da. Sada spisateljska, Loka da ne priča. Tako da je bolje da je čutao u tom. Bolje da je čutao i da ostao uspešan do kraja. Samo. A uvek imao te dobre rečenice. Urbana Gerila je nastajala 80. U danima kad su novine svaki dan objavljivale vesti o Titu, o zdravstvenom stanju u Ljubljane, konzilijum lekara gore u politici. I evo sad se priča o socijalizmu, ovo ono, ali sama se družila i bila pankerka čerka Cvetina Mijatovića, Maja Mijatović. Koji će biti prvi predsednik predsedništva nakon Titova smrti. Tako je. Tako, da. I znalo se da će on biti predsednik i Cane kaže u jednom izlasu, ja se sećam, to je bilo na Terazijama, kaže toj Maji, jel ti Keva pravi punđu? Se sprema Keva za... Dobro, zanimljivo, pošto Nova i on je dete vojnog lica. Znaš, meni je u toj istoriji panka i roka u Beogradu vrlo zanimljivo da su neki od najznačajnijih likova zapravo deca vojnih lica bili. Pa sve o rock and roll na deci vojnog lica. Da, da. Da ne kažemo da smo ja i Vladar Sinivić. Ajde, budemo skromni, prdonje. Goran Bregović, Johnny Štulić, Boris Bele-Burdožer, ma... I od ovih ozbiljnijih, Milan Mladenović, ako Milan se... Milan Mladenović. Cane. Da, svi. Da, da, to je... To je uvijek se objašnjavalo kao strog otac, Rađa bunt. Bunt, da, da. Uhvatiti punk tih godina meni je vrlo zanimljivo, recimo... posebno sad sam odgledao silno u ovih godina neke dokumentarce o rađenju panka i šta ja znam i fan sam te ideje, jako imam neke zamerke na realizaciju. Ali izabrati u Jugoslaviji da budeš panker je bilo kontroverzno i pre nego što opališ neki akord ili neki riff. Tako, jeste, zbog same estetike tog pokreta i sve. Onoga što je značio to ime kao propalica, punk. Da. Tako. Tako da si negde ti, šta je to što je tebe privuklo punku i uopšte te momke s kojima si krenuo to da sviraš? Da. Šta je bila vaša osnovna ideja? Pa negde sam zahvalan, ja moram da kažem da sam ja nešto, zahvaljujući nekim komšijama, rano ušao i u druge neke muzičke pravce pre toga. A punku sam evo zahvalan zato što možda i sedim ovde kod... Ja ne verujem, ja nisam bio neki virtuoz, nego punk me natero kao evo možeš i ti kao. Da. Ne moram da nešto savladavam, da vežbam skale, ono, ceo koji dan. Koji si instrument svirao ti? Bas, što je super za ove netalentovane, za šest žica. Ovo. Ta-dam! Ne, to je samo ta. Ne, a ti si basista u pop muzici, to je druga da, priča. Da, a ovi u panku su nezavije. Ovo u panku nemaju pojma, a ovi u popu su ti ludilo. Doći ja kasnije. Ovaj. Da. Da, odsviram Crnog Leptira. Crnog Leptira, da.
Izvini što se ništa, i nisi kakvi, i onda negde mi omogućilo da sa svim tim ljudima se ja i danas družim, a nije to sad kao mi 40 godina mature pa idemo kao da popijemo, nego negde nam je omogućilo to da piše, da slika. Naravno, da. Negde i možda da se to nije pojavilo, niti bi ja upoznao, negde smo se mi onako i gurali, možda i to kao, nije to nateralo da i mi uspemo ako je neko uspeo. Nije bilo toga, ali nekako jednostavno se u to... u tom periodu, u tom parku kod Moskve, našlo nekih 10-15 ljudi koji su posle napravili. Ja ne volim mistifikacije, ali tako je to bilo. Dobro, možemo kažemo da se, pojavila se neka kreativna ekipa koja će kasnije da uradi sve i svašta. Tako je. Nije toliko bitno vezivati to za muziku, mislim. Naravno, naravno. Eto, i Srđan Dragović je bio tu, pa se radio filmu je Žika Todorović koji je svirao, mislim, bilo je tu u tom parku, dolazilo i odlazilo, ali jednostavno bilo je zanimljivo vreme. Onda je bilo turbulentno vreme, nije bilo popularno. Tad su se hipici odomaćili, ljudi su se navikli na hipika. Mi kad smo se pojavljivali, sećam se, mi smo se zimi skupljali u kasini na Terazijama i nekoliko gluvonemih ljudi se isto tu skupljali i znam da nas nisu podnosili. Kad bi mi ušli da se ugrejemo, oni su negodovali. Tako da nisu nas mnogo nešto simpatisali. Ja sećam kad sam bio klinac, pankiri su uglavnom bili oko skrca, znaš. Tako je, da. Onda si to izbjegavao kao da ideš... To je bilo kao, ko zna šta, kao... Pa nekad ti sam izbjegavaš kad ti s ortacima prođeš, znaš. Vidjet ćeš ti ako dobiješ jedan. Svijega na šta liči. Ja sam se ježio, znaš, uvijek su imali ove martinke, onda uvijek razmišljam, beto, ovaj me puknu cevanicu, ovde sve u majčinu, znaš. Ja sam prolazio tu oko SKC samo kad sam s društvom, znaš. Preko crkve Svetog Marka. Znaš šta je bilo, posle nekako su Breakersi... Strašno sam ih voleo 80-ih, odlepio sam za njima kao bendom. Nisam ih ništa doživljavao kao panka, nisam ih doživljavao ni kao rock. I oni su me zbunjivali tom svojom pojavom, ali su mnogo toga dobrog uradili za muzičko obrazovanje nacije, upravo tim svojim specifičnim stilom. I negde da su oni masa. Da, ali sad kad odeš na Breakerse, recimo imao sam situaciju, otišao sam s mojim kumom i on je veliki fan, već kao amator i prdonja. Ti repečan sam išao u KST na Breakersu u beloj jakni i belim patikama, mislim, kao idiot. I oni su klinci bili u fazonu, šta ćeš ti ovde, kao, daš. I onda sam ja posle par piva uvatio sebe, tu napušavam neku decu koja su 15 godina mlađe od mene. Ti će mi zabraniš, bre, dođe. Ja na Breakersu, bre, ovde, bre, mamu, malu. I tako dalje, ali Breakersi peglaju, evo, 100 godina karijere, puni, ono, puni koncerti uvek. 40 godina, kao. Da, 40 godina ozbiljnog sviranja, ozbiljne karijere, gde sve vreme za frontmena imaš tipa koji uopšte ne želi da uspe. Da, da. Mislim, realno, ako sam... Pa da, a i od početka se znalo, mi smo krenuli istovremeno. Ja znam da se neće gledati, on nekad mu smeje, da šali se, volim se. Kao, on je rođen za frontmena. Ja sam to vidio. On je imao 15 godina, kad sam ga upoznao, on je, recimo, mogli smo sviramo bilo šta na tim koncertima, on je dizao. Jednostavno, čovjek, on je 90%. Pa nema, on je i sada kad se pojavi, on uvijek ima tu neku reč. Sjećam se, ja sam radio neki beer fest, vodio program, najavljujem danima i sad najavim njega, znaš, ono, gorio na livada, 160 soma ljudi. On izađe i kaže, dobro veče, urinari. Sad si ti ono, a ja kao, znaš, naložio tu, reci to u ulicu hodača u najavi, šta je, znam, znaš, to je. A to je, eto, kao kad je rekao za Jovanku i za Pinku. Je li istina da si ti muziku, neću kažem, napustio, to se ne napušta nikada, ali da si negdje u nekom trenutku skapirao da ne možeš to što osjećaš baš potpuno pretočiš, tj. Da nisi dovoljno dobar na basu i da je to bio razlog. Jest. Ne misliš li da je to jedna nevjerovatno dobra osobina, ta vrsta samokritičnosti i uopšte samodiscipline? Da, to sam sebi kao da ne bi sad opet, ali zaista priznajem kao neku dobru stvar. Ja sam bio prosečan jako kao mali dečak, mislim, nisam se po ničemu isticao, osrednji u ovome, osrednji u košarci, osrednji ovamo, onamo. A onda je bio jedan kao trening u Partizanu da ju kao biraju nove i mene prime. I to mi je bila prva pobjeda. Nisam ja bio neki neviđeni, ali sam tad dobro igrao. Ali onda sam posle 2-3 nedelje kao provalio da ja neću ništa. Kao da ću vratno kao otići u Teleoptik, pa u Javor iz Ivanjice. I onda na kraju, ako mi otvore Cvećaru u Krnjači, mislim... Da, da. Sedmica kao, idemo kupiti venac kod sedmice. Na što je on mogo da bude?
A onda sam nekad uvijek bio svestan da ne treba da se bavim stvarima za koje nisam. To mi je jedna od dobrih, kaže, imam sujetu, imam i ovo i ono, ali to mi je bilo kao, da kažem, nisi ti to, kao beži. To je vrlo važna osobina, mislim, zaista u životu generalno. Redko ko je ima. Pa da, i onda su meni isto to, ne gledam blagonaklono na te ljude koji uporno padaju na popravni. Kako si još u novinarstvu uopšte? To je uvek za mene... Ne mogu da kažem šta kad kažemo ti novinarstvo, ti si se bavio uglavnom onako jednom dobrom vrstom i da kažemo, tvoj fah su ekskluzivni, veliki, ozbiljni, dobri intervjui sa velikim zvezdama i šta ja znam, ili velikim... Ta dobro, pusti mene sad, ali ima tu stvarno velikih ljudi. Mada ušao sam u 100 intervjua te godine, najbolje to je, da. Ali hoću da ti kažem... Kako si do toga došao, s obzirom da period koji sledi je užasan, 90. razvaljeno društvo, pakao, novinari su uglavnom u tom blatu otkrivanja afera, ako nešto mnogo dobro rade, bivaju ubijeni i slične stvari. I da u takvom jednom haosu izabereš to, a da uđeš u ovaj segment koji je toliko specifičan i zahtevan. Nema mnogo ljudi koji su tu uspeli da rade. A evo, sad idemo i na loše osobine moje. Ja sam dosta bio defokusiran. Čak ono, već su se brinuli kao u porodici da kao da trebao bi malo da konkretizujem neke stvari, da ja dosta lutam, kao da ide vreme. Znaš, ono, pitaćete. I ja sam mislio kao, dobro, ja ću kao da predajem matematiku, pa ću da malo pišem, ali samo ono što ja hoću da pišem, kao da se javljam i tako je to bilo i onda malo što više da pišeš, što više i onda na kraju uđeš. Samo objasni ljudima to da držiš matematiku, da to nije... Da, ja sam diplomirani mašinski inženjer. Volio bih zbog dece, znaš da znaju, škola je mnogo važna, bez obzira kako se čini. A jeste, ja sam nijednu godinu nisam dao isprve i u Dizeldorfu u avionu za Beograd sretnem profesora sa moje katedre i kaže, mi kažemo da si ti naš, nemoj da se ljutiš. Ja rekao, pa ja sam bio najgori tamo. On kaže, ne, čim si završio naš. Čim si završio, to je to. Tako da sam ja mislio, ja ću malo kao predavati, ja ću sve pomalo, pa da ništa ne budem puno. Nešto mi fali o alibi, da nigde ne zagnjurim, ali da opet ne idem u narodnu kuhinju. Sve će biti kao naš... Međutim, malo po malo moralo se opredeliti i u jednim u tim nizu loših osobina koje posjedujem je to što sam shvatio da mora da se uđe u mašinu, a ne da se sagne, da ne mogu kao freelancer i tako dalje, tako dalje. Nekako mi je smetalo freelancerstvo u Srbiji kad zovem za honor, kaže opet ovaj zove, a oni mene zvali da ja to uradim, a onda kad tražim lovu, onda je, znaš, ono, i vidio sam... Uopšte, sama činjenica da moraš da tražiš lovu je dovoljno poražavajuća. Dovoljno poražavajuća, umjesto da me čeka, i onda sam je rekao ulazim u sistem i ulazim u novinarstvo i ovo. I moram da kažem da sam išao bez ogrebotina, da preskočio sam neke stvari koje me koštuju, sad isto da me kaže, ej, uradi vest ili idem na konferenciju u štampu, ja bih dobio nevri napad. I onako, dobro mi da sam Vuk koji rade intervjue i ovo. Ma u stvari, onaj tvoj lik, čiji si koncert prvi gledao u životu, neka svako radi najbolje što zna i tako nešto. Tako da ja držim se tih stvari. Da li se sjećaš svog prvog kao velikog intervjua? Ne mora nužno da bude prvi koji si uradio, nego prvi veliki da si rekao sebi, čekaj, ovo je sad ozbiljno. Da, radio sam sa nekim punk bandom Krass iz Londona. To mi je bilo nešto fenomenalno da su oni pristali da odgovaraju. Ja stalno kad sam mislio da ljudi neće odgovoriti da je to veliko za mene, oni su uspevali da odgovaraju. I sad da se pohvalim, kad je bio Morisi koga sam ja radio, ovaj je rekao, nemoj se pališ, on vratno neće da ti odgovori, ali daj ti pitanja pa ćemo da vidimo. I ono izabere moje pitanja među svim onim Jermenija, Poljska, Engleska. Reci, kakav osjećaj, a? Ovo mi je bio najveći, sad je ovo, da. Ne, dobro. Sad je samo hvalisavo, ali to mi je negde bila potvrda. I ti kažem nešto, čim si došao u ovu emisiju, čim su te pozvali, to znači da imamo osnova da te hvalimo, znaš, tako da nemoj se stidiš. Samo da ovo crvenilo, ako mogu. Ne, našminkali smo te sve, okej. Kad smo kod Britanije, malo poznata činjenica širokim narodnim masama da si ti nosilac ordena njenog kraljevskog visočanstva, tako, to je British Empire Medal.
To je ozbiljna stvar. Ozbiljna. Preozbiljna stvar. E, tu nisi. I zanima me kako je do toga došlo i kako je to uticalo na tvoj život i utiče vjerojatno i dalje, jer to je nešto što svi znaju da imaš i upoznao si Boris Johnsona i sadašnjeg kralja Charlesa kad je bio princ. Mislim, to su velike stvari u životu. Jesu. Ima neka tih vrtoglavica kao star čovjek da ga spopane vrtoglavica. Tako i mene. Ja kad sam dobio orden od kraljice, onda sam sutradan gostovao u jutarnjem programu i išao je Kajron. Engleska kraljica Elizabeta, britanska kraljica Elizabeta II. Odlikovala Branka. Iako, koji je to Branko? To je bilo za dobre odnose, je li tako? Bilo je, da. Volio bi da ti to obisliš, da ja ne bi sad parafrazirao nešto. To je bilo 180 godina uspostavljanja diplomatskih odnosa Britanije i Srbije. I dali su orden. I ja mislim da su naši davali orden, ja to nikad ne bih dobio. 100% ne bih dobio. Pa u razeru. Za dva života ga ne bih dobio. Ali oni kako... I kaže, on je kao bio uvek personifikacija tih odnosa i kao taj britanski, kao personifikacija na dve noge. Anglofilstva, da. Ali dobro, to je kroz muziku pre svega. Jeste. Ja sam tad, moram sad da držim govor, da se zahvalim. Britanci ne vole samo hvalu. I onda ja nisam teo da kažem, da, ja sam zaslužio orden, ja sam radio sa tim. Ja sam rekao, ja sam prohodao u Hyde Parku u Beogradu, a prvi put sam otišao u grad donim britanski Leyland autobusom i sišao kod Londona. I to je to. Dovoljno za orden je. Dovoljno za orden. Kao da je bilo zacrtano. Ali negdje kao, tu su mi Britanci super. Dolazio je Vojvoda od Kenta i onda kao bilo delegacija i vidi orden i kaže šta? Aha, kao zašto? Bilo mu zanimljivo, Srbin ima orden. I onda kaže mu tadašnji ambasador Denis Keefe, kaže, on je, objasni mu da sam ja kao dosta radio, kaže, a inače imao je punk band. I Vojvoda kaže, stvarno, kako se zvao, Urbana Gerila, odlično. Ja sam jednom upoznao nekog tipa koji je 17. u redu za presto i tu gde sam bio, bila je velika stvar što je on došao. Tek tad sam shvatio značaj krune u Britaniji, to je tamo zaista onako... Jeste. Velika, velika stvar. Šta ti je rekao Charles, jesi pričao s njim? Kako je brat Charles, jesi ga zvao da pitaš? Kako mu je sada, jel mu treba nešto? Sad kad je teško. Da, šaljemo slanine i čvarke, brate. Vučijem perom da napišem isto nešto. Viš da mu treba pravo penkalo, isliko pa ste 2-3 puta iznervio se strašno. Ja sam pratio to. Da, pa ne sam sad mnogo se hvalim. Ispunio sam kvotu. Ne, kad si ga sreo ti? Sreo sam ga u Skupštini kada je bio u poseti Srbiji i onda je prolazio i nešto su nas predstavljali. Bili smo ne zarobljenici, ali bili smo podeljeni da bi ovaj mogo lakše nam objasniti. Ovo su ljudi iz biznisa, ovo su ljudi. I on kaže, evo, ovo su ljudi iz medija, važni. I on kaže, stvarno, to su sve iz medija, kao da nema tu neki princ možda da se sakriju. Kaže, evo ga, kao, i onda kaže, ovaj je princ, kao, meni liči, da, ja rekao, gde ćeš više, kakvih 10 sekundi u životu. Gde si, brate, prinče? Da. To je to, nema. Ćao. Jesi Pitao sam te sad sve ovo da bi otprilike ljudima dočarao kako može Roski da sedne i da napiše... knjigu, da ljudi razumiju da ovi likovi nisu izmaštani, izmišljeni, njima su možda promenjena imena. To su, pretpostavljam, ljudi koje si sretao, čiji si karijere pratio. Da. I dodavao. Ona kaže, nikad mi neko nije toliko zanimljiv da mu ne bi ja dodao još zanimljivosti. I to je naravno... Negde sam teo da ih da pišem. Uopšte mi ne fali, nemam problem s maštovitošću da moram da koristim sad. I to uvijek, ako nas jeste to kao uvijek, je li ovo Ivan Ivanović, je li ovo Džoni Štulić? Ok, ali pazi, idem ja tu daleko. Ne, ti si dodao dovoljno da nema šanse da budem ja. Meni je jasno da, znaš, ono... Tu si. Mislim, hoću skapir, ti vjerojatno misliš kako bi ovaj mogo da izgleda. Čekaj, znam Ivana, ono ovako, dobro, sad ćemo mu dodamo malo ovo, malo ono. Malo Anju, pa malo ovo. Tako je, malo damiđe ovo, malo. Da. Od svakog po nešto. Ne bude samo ja, znaš. Ali onda kao, uspeo sam to dobro da izmašta. Sjeća se da mi jedna voditeljka, nije vidno, kad je čitala Razvedravanje i ono ubistvo, kaže, jo, nisam mogla spavam, neočekivano. Ja mislim da to jeste tajna
kod književnosti, znaš, to je za***na umetnost. Da. Ti možeš da nešto čitaš da ti prođe vreme, ali kad nađeš na dobru knjigu, nemaš šanse da preletiš preko dobre knjige. Da. Kad te dobra knjiga obuzme, ti si ćao. To je neverovatno. Samo što su u književnosti to ređe dešava nego kod muzike koju smatram najjačom umetnošću. Tu su brzi ulazi. Mora posle 10 sekundi da... Šta je bilo? Ovde još kao i daješ kredite, daje mu 20 strana, 30 strana, pa posle kao ćao. Dobro, brate, sunčan dan, skapirao sam. Ajde, sad idemo da vidimo šta će se desiti. Ali generalno, sad već kako knjige odmiču, ovo je treća, ako se ne varam, sad polako i ti vjerovatno stičeš taj instinkt kako se može doprti do čitaoca i na koji način da ga obuzmeš i da ga držiš do poslednje strane. Za ovu knjigu stižu reakcije, strašno volim reakcije. Juče u knjižari se nešto uzimo i kao dolazi, molim vas da im podbijem kao kako je ovo, pa ovo je fenomen. I tako dobijam te neke reakcije i ja volim, gledam sam reakcija. Za ljude pišeš, čuješ šta misle. To je honorar, mislim, niko ovde neće da kao kupi trospratnicu, mislim, od knjige. Ali, zato volim te reakcije ljudi. Čak i kad se samo zadovoljavaju. Nema veze, kako god da ga je radilo. Samo da nije ravnodušan, to je jedino bitno. Ali za ovu knjigu i za onu prošlu uvijek je bilo, neki su isticali ovo, neki ono, a onda jedna zajednička rečenica je bila, ovo ti je savršeno za ekranizaciju. Ovo ti je savršeno, kao da sam u filmu, kao da sam u seriji. I onda je mene negde polu nateralo, ne nateralo, nego mi je da razmišljam uvijek, ne gledam ono u retrovizor kao u nazad stranice, ali negde da to bude dobro za ekranizaciju. Izgleda umeš to? Pa izgleda. To je dosta dobra stvar. To je dosta dobra stvar, da. Jer kod nas isto ima taj problem percepcije književnosti. Ovde moraš nekako da bauljaš, da nešto razmišljaš, da gledam sam kroz prozor staru babinu bundevu, pa sam video ne znam šta, mesec se ogledao u breskvi. Sve ovo što mene nervira dok čitam knjige. Tako je, tako je. A onda kao ovo, uplače se trivialno. Međutim, daj čoveče, daj radnju. Daj mi priču. Uvijek sam želeo priču, mislim. Ja mislim da to jeste problem ekranizacija kod nas, zato što sve to tamo što je u knjizi dobro i za knjigu dobro, u seriji filmu je već vrlo diskutabilno ako nemaš reditelja koji to ume tako da očara, onda to, znaš. Onda oni, kako je Radovan govorio, ćute, pa puše, pa se gleda. Da. Pa se ništa ne dešava. Naravno. Ima jednu stvar zajedničku ti, ja? Imamo mnogo stvari zajedničkih, ali ovo mi je vrlo specifična. Od svih ljudi s kojima si radio intervjuje, a sad da ne zamaramo mnogo ljude, ali stvarno who is who, svetske muzičke scene, srpske scene, koje god hoćeš, muzičke, ne muzičke, nebitno. Ti si u nekom razgovoru izdvojio da su ti dva omiljena intervjua sa Nedom Arnerić i Milenom Dravić. I ja sam sklon tome da od svih imena koje su prošle kroz ovaj studio, recimo Milena Dravić je jedna od tih. Da. Da to nikad neću zaboraviti. Znaš, posebno što je... Ja sam bio dobar sa Gagom, a sa njom onako fino, učitivo, gospođa, znaš, supruga, sve. Onda je došlo u emisiju i onda je posle se život tako odvijao da sam imao možda... Gaga je i umro i tako, ali bolje odnos sa njom. Znaš, ona me zvala redovno da mi kaže šta misli o emisiji, šta bi trebao da popravim. Ja sam to doživljavao ozbiljnije nego da me Keva zove da mi kaže. Što je, majke mi, baš sam bio ono... I kad mi nešto pohvali, ja ne mogu spavam to večer. Kad kaže da treba popravim, ja odmah u sledećoj epizodi popravljam, znaš. Upravo sve bi sad prepisao, izgovorio što si ti, imao sam taj isto slučaj, sveći se bio sam na Srebrnom jezeru, ona me zove da sam nešto dobro uradio. I nekako žena je toliko bavila se i drugima. Danas nemaš ljude koji te slušaju. Pričaju... Ja sam to malo ranije otkrio, kao ljudi uopšte ne slušaju šta pričaš. Kažem ja eksperiment jedan. Na prvom rođendanu moje ćerke sam išao od stola do stola. I za svakim stolom sam rekao istu rečenicu. Evo sada dolaze promoteri, ovi, kako zove, animatori, pa će da vodu decu dole i sve će da ih jebu. To sam rekao za svakim stolom. Polovina stolova je bila, da. Ošte, znači, ne slušaj šta sam im rekao, razumiješ me. Polovina gostuju, kabiru. To je, znaš, ono, kao kako si čuo? Čekaj, brate, nisam mislio ozbiljno. Pitu sam onako. I tu je Milena Dravić, meni je bila fenomenalna. Ona je bila kontra. Kontra. Kao da se bavi svim i topom, tvojom misijom. I kad sam ja dobio taj orden
od kraljice Elizabete II. Ona je dobila Dobrični prsten, išla je da joj uruči. Ja sam dobio dan ranije i ona me zove ujutru, žuri da dobije Dobrični prsten. Najbolje kaže, samo da vam čestitam. Da, da, nevjerojatna žena, mislim. Nevjerovatno. Nevjerojatno. Ja sam se, da. Jesi, da li si u razgovoru u samom intervju osetio nešto tu što ona ima, što drugi nemaju? Ovo te pitam zato što, evo sad možemo konačno neko kompetentan da sedne tu. Intervju je kao neka operacija složena koju radiš. I sada možeš sat vremena da budeš perfektan i da onda zakačiš skalpelom neku venu i da ode sve u majčinu. Ali dok otvaraš tog čoveka, svašta nalaziš u njemu. Da. Da li je postojalo nešto u njoj što si našao, da si našao odgovor na pitanje zašto je Milena Milena, kao što se pitamo zašto je Pera Pera, nebitno sad? Da. Ali moram da kažem sad, niko nije otkrije. Dragan je tad bio u teškom stanju kad smo radili čak i nešto kao... Nekako otkrio sam koliko ona hoće. Mislim da njoj nije ni bilo stalo do tog intervjua. On je to ništa ne interesuo. Ne samo da nije značilo, nego možda sam ja bio i dosadan. Ne dosadan u pitanjima, nego u želji da uradim intervju. I mislim, ona je htjela meni da ispuni želju. Mislim, žena koja je imala toliko problema tada, bolest muža i ovo, i onda hoće i u svoj toj da ti učini. To nije samo ono kad me zove da mi čestite, nego hoće i da ti učini, da ti nešto ispuni. Zaista mi je to nešto što mi je... Da. Ona je imala neki rezervoar dobrote u sebi koji je neobjašnjiv. Tako je. To je... I to nisu nikakve... Čemu napor da bi se ona svidela već kad se svidela milionima? To su bili stojeći aplauzi u Puli. Znaš šta je fora sa takvim ljudima? To recimo gledalci nemaju, ne razumeju. Takav čovek, kada dođe u ozbiljan intervju, on može samo da pokvari sliku u sebi. Naravno. On ne može da bude veći i bolji, da ima nikakvu korist od toga. Znači, on može samo da sroza svoj ugled. Tako da je velika hrabrost njihove strane da dođu i onda velika odgovornost onome koji radi da se ovo što je došlo ne pokaje. Tako da ti to imaš i to je zaista jedan redak talenat. Ja mislim da je to talenat. Mislim da to konkretno ne može da se mnogo nauči. Možeš da naučiš da ga kontrolišeš, ali moraš da se rodiš s tim i to je jedini način da budeš veliki intervjuer ako postoji takva reč. Naravno. I morate da ste dvojica. Mislim, to sam ja ponavljao, ali zaista mora da bude ove... Evo, sad ovo deluje laskavo, ali malo ja tebe hvalim. Ja se sećam tvog odgovora u tom prvom intervju. A nisam ga čitao danas, nego ne znam se ti sećaš. Zavisi na koje pitanje. Ja sam te pitao, ti si tad bio u bolnici i mislim, ne kad smo radili intervju. Samo sam izašao tada. Samo sam izašao i ja sam te pitao, jesi zamišljao sahranu? Da li je zanimljivo da pričam ovo? Pričaj slobodno, da. Ja sam te pitao, da li si zamišljao sopstvenu sahranu u tim... Ti si rekao kao, došli su ti bivša supruga i brat u posetu i rađen je EKG. Jeste. I doktorka je, ušao je medicinski tehničar i rekao, radili su dva, kaže, doktorka, ovaj ne valja. I ti si rekao, gotovo. Da. I onda je brat rekao, budalo, pokvario se štampač. Pokvario se štampač, da. Ja sam se ovako radio. On je rekao, idiote, nemaju tonera, da. Predlažem da ovde sviramo kraj, ako je tebi to okej. Nevjerojatno. Ali kraj prvog dela, doći ću sad za drugi. Vidi, da ti kažem nešto. Imamo sad dve opcije. Jedna je da posle reklama nastavimo razgovor, još. Druga je da ga završimo ovde, tebi ću da dam da izabereš. Ajde, da završimo i da poklonim svoj... Ne, kako ti ga, ti si domaćin. Ne, vidi, da ti kažem, bukvalno ostajem tebi da biraš, nisam nikad dao to nikom da bira. Ja moram neki način da ti pokažem koliko poštujem ovu tvoju veštinu intervjuisanja. Poštujem je strašno. Zaista, mislim da imaš nevjerojatan talent za to i nemaš šta da mislim, pokazao si to 1000 puta. I da negde, onako šta ja znam, ako si me ikad stavio da kažeš da jašam sa tobom, hoću da znaš da ja to doživljam kao veliki kompliment. Hvala. I da ta luda glava beogradska, ja je razumem potpuno. Onda, kao dobar gost, da završimo. Ja mislim da je to, poklonimo, Banović, što pokloniš knjige? Ali molim te da pokloniš nekome koji će stvarno da čita. Evo viš. Dolazak Matadora, inače da znate, ovo nisu poslednje dve knjige, ima i u knjižarama, je li tako? Tako je, ima u knjižarama. U knjižarama Lagune. E, u knjižarama Lagune takođe imate ovu knjigu i ove prethodne, pretpostavljam. Tako da ovi dvoje srećnika večeras će ovo da dobije besplatno, ostali da kupe. Pa nema zezanja. Mora umeti kod nečega da živi. Naravno, kako sada se vratim? Roski, mnogo ti hvala što si bio moj gost večeras. Hvala.
Uživo sam. Veče i ovaj, ponovit ćemo ovo kad bude sledeća knjiga, može? Obećavam. Eto, hvala ti stvarno od srca. Znaš šta hvala te. Svako dobro i zadrži taj osmeh, to je nevažno. Hvala, hvala. Ostanite sa nama. Kako bi se zvao Smoky s ukusom penisa? Molim. Smoky. Rečenicu koju ne želite da čujete od popisivača. Fina vam mnogo ova komšinica. Ko bi rekao da je satanista? Rečenica koju Rusi sada uče da kažu na srpskom. Moram da proverim da li još imam dečka, pa ti javim. Večeras ćemo imati i muzičke goste, kraljevački bend Osvajači. Održat će koncert u MTS dvorani 19. oktobra, kojim će obeležiti 30 godina postojanja i rada benda. Večeras izvode numeru S kim čekaš dan. Dobro, vreme je za malo komedije, nećemo mnogo, nego samo malo, zato što ljudi ne vole mnogo da se zabave. Tako je. Ako sam ja dobro razumeo, ja... I najbolji nije među nama. Najbolji nije među nama, Silića je pokosila nepoznata bolest. Da, koja dobio kompjuterski virus. Dobio je, da. Slinavka. Zato što mu je žena stavila onu Kasperski majicu na pranje, znaš. Tako je. I ovo ga je pogodilo. Tako, Johnny, ti si dobar, sve u redu. Da, evo sad je komotnije ovde. Što si mi rekao, imaš neke nastupe i to? Ma, nastupa uvek ima, ne. E, sad sam spremio za ovu zimu one man show, ali sve crnjaci. Pošto ja godinama već radim crni humor, sad sam sve to spojio u jednu predstavu i to je sat i po vremena Mračim do bola. Kako se zove, Mračim do bola? Pa ne, zove se tako, Krstić ćemo je na kraju, prvo da... Ajde, da smislimo ime. Kad smo kod crnjaka, ovaj bolestan, ko zna, možda uginjava tamo, on kaže, da, sad je komotnije. Jeste, ba, pa dobro, vrti, da. E, jedan se otegao, drugi se protegao, da. 12. oktobra Novi Sad, 30. Niš. Crnjaci, pričamo o crnjaci. Sve, pa ako bude dobro, onda ćemo u novembru i Beograd. A znaš da je 12. oktobar bre crveno slovo, već? To je moja slava, Miholjden. Pa prekrstit ću se onda pre nego što krenem. To, obavezno, to ste ti kažem, znaš, moraš da... Meni je sa njim super što me forsira. Ima po desetak, 12 dana između dva nastupa, tri nastupa u tri meseca, bez drame. Šta ga boli u... Šta bre, forsira se. Nije Seljako Dinčić, Dinčić nastupa svake nedelje. Ma da. Daj para. Idite na Instagram da pogledate Srđanovu sliku kojom najavljuje nastupe ovako nešto. Nije tako. Dobro, pa to je taj vojvođanski, daš, kao stroman dečko. Ne, nego sam više onako zamišljen, gledam u pod. Čekaj, stani, ili imaš neku foru da nam ovde, kojem bi mogao da najaviš, da nam daš neki fazo, nešto, a? Kao mali warm-up, kao. Zovite, gledajte Crnjak humor, da ljudi znaju šta je Crnjak humor. Da, za Crnjake, pa... Treba da napišem. Znaš šta, mene jedan ortak voli da smara stalno nekim nebitnim stvarima, tipa kaže mi, jel znaš da na... Svake 3 sekunde u Africi umre pro jedno dete. I sad, kad to meni kaže, ja posle ne znam šta da radim s tim podatkom, osim eventualno kad ne mogu da zaspim da brojim afričku decu. Okej. Još nešto. Dosta je crno. Ne, ja mu kažem da gleda perspektivno na tu stvar, malo optimistično. On meni kaže, u Africi svaki omladinac može da nabavi kalašnjikov. Ja kažem, pa dobro, brate, ali srećna okolnost, nema snage da ga podigne, mislim. I nema škola u kojoj bi mogo da ubije đake, recimo. Lepo. Evo, sat vremena ovako, pa ko voli nek izvoli. Ko voli nek izvoli, 12. oktobar Novi Sad, jesi tako? Da, 30. oktobar Niš. 30. oktobar Niš, dobro. Ja predlažem da krenemo s ovom našom rubrikom šta smo naučili prethodne nedelje. Može? Crnje od toga ne može. Crnje od toga nema, bato. Daje Vučićeviću dupe Ahilova peta. Da je Deki Savić sad slobodan da preuzme neku drugu reprezentaciju, recimo košarkašku. Da je Informer sklonio manijaka sa ulica jer mora krišom da ulazi u redakciju. Da je Baka Prase išao na saslušanje u policiju jer više nema YouTube kanal da tamo ispriča šta ima.
da u kiflu umesto šunke može i gumena bombona. Ja sam fasciniran gumenim bombonama. E, ali to je drugi put sa sve fotografija brenda Vio. Da. Znači, nije prvi put, drugi put ne, Haribo. Vidi, Vučić je sigurno zaštitno lice Haribo bombona. Da. Ja očekujem, kad njemu jednom istekne mandat za 15. godina, da će oni da izbace seriju Haribo bombona, otisak njegove usne samo gumeni. Yes. Pošto već imaju dodik male bombonice. Imaju, znaš. Da. Znam si Vučićeve usne sa nekim ukusom jagode i posute šećerom, recimo. O, pa to je spektakl. I onda možeš da poljubiš, pa da. A do tada će možda i kod nas ovaj čips što si pričao naši rokonje. Ne, bit ću sigurno čips ukusom vagine, to kreće odmah onda, tome, ma da. Tu može doručak da se napravi. Pa, da. E, znaš kako... Da li, vidi, znaš šta me interese, da li ovo ide u pravcu čije ukus? Ne. Ne, slušaj, znaš kako se zove Haribo u Bosni? Hariba. Dobre, vrati. Znaš kako se zove... Ne, znači... Vučić, zaštitno lice, Bane, smišljaš slogane, ta firma ne može da ne propadne. To ne, može da ne propadne. Da, kažu iz režije, zato Bane nema nastupa. I kad stignu Haribo bombone u Nigeriju, šta to bude? Haribo vest. Jo, prodavao sam ja. Imam još glupi. Kad ti imaš Hariba, vrate? Kako bi se zvao čip s ukusom vagine? Pičs. Kako kaže onaj film, žao mi je što ste nema, a ne deca nekog mog neprijatelja. Čekaj, ako već imamo glupe fore, kako bi se zvao Smoky s ukusom penisa? Molim. Smoky. E, ali nemamo, nije veče glupih fora, nego ste ga vi pretvorili. Vi ste se dogovorili da bude veče glupih fora. Ne, s nama je uvek veče glupih fora. Hvala ti za Haribo vest, u svakom slučaju. Ne, Haribo vest, to ćemo pamtiti dok smo živi. Samo nam fali još neko ime za kiflu i eto nam hita. Još sam oko ovog informera zaboravio da kažem malo pre, a mislim da je važno, jedina stvar, jedini mogući scenarij je, moraš da se izviniš ženama i svim građanima Srbije koje je potreslo ovo što si radio. Čak i ako si imao dobre namere, moraš da se izviniš. Niko se nikad ne izvinjava ovom narodu po kome sipa iz kofe to što ovaj si. Znači, samo kaže izvini i prekida pričaš. I ako je bilo sve, da. Realno. Jeste. Ali ako su oni mamili silovatelja da tu se nešto izdogađa kao da naprave i postoji u zakonu da to ne sme da se radi, da je to podstrekivanje. Ne, vidi sad. Ova njegova priča implicira da ga je Vulin zvao i rekao, vidi, imamo jedan tajni zadatak, ali nemamo ljudi u BIA i policiji koji tu umeju da urade. Šta je završila ova tvoja novinarka? Pravno-birotehničku školu. Odlično. To nam treba. To nam treba, molim te da je ovo. Možda bi u stvari... Ej, čip sa mirisom vagine. Čuti, nemoj. Vučko. E, to je. Imaš bolju ideju, šta? Ne, bolje da ne kažem ništa. Ti si kod penisa zaglavio. Ne. Dobro, igramo rečenice. Da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada... Bane unosi mikrofon! Kidamo ovo, vrate. Ja sam u tako. Kao oni na tekmama kad trojku najavljuju. Izvini, mi se sad strojka najavljaju s tri imena. Nebitno, moja greška. Igramo rečenicu koju ne želite da čujete od popisivača. Dakle, gospode, izvolite. Rečenica koju ne želite da čujete od popisivača. Nije popisivača, nego popisivača. Šta je, komšija? Nešto ste mi ko popisani. Evo ga odmah. Jel hoćete, molim vas, da pustite zadrugu sad će izbacivanjem? Izvoli, Johnny. Evo, ako prvo pitanje šta ima za ručak, niko da me ponudi od jutros. Rečenica koju ne želite da čujete od popisivača. Hvala, ne mogu, ali popio sam kod vaše komšije kafu, rakiju i sok. Gde mi je toalet samo, ako može? Rečenica koju ne želite da čujete od popisivača. O, a za ručak pičs. Puj! Izvoli, Johnny. Ovo za nacionalnost ne morate, to i onako mi štrikamo posle. Čekaj, ajde. Da, apsolutno podaci iz upitnika su tajna. Mislim, u principu. Rečenica koju ne želite da čujete od popisivača. Dobar dan. Fino je mnogo ova komšinica. Ko bi rekao da je satanista? Rečenica koju ne želite da čujete od popisivača.
A šta mi je sve komšiluk ispričao vama, nisam ih ni pitao. Ajde, Johnny. A kad smo već ovde, da li želite da malo popričamo o Bogu? Šta ne želite da čujete od popisivača? Sine! Nemate kafu? A da, rekla mi je komšinici da idete kod nje po to. Alo, vaša supruga? Mi smo popisivači. Rečenica koju ne želite da čujete od popisivača. Na šta se grejete, osim na tu kilažu? Ah, hvala, to bi uglavnom bilo to. Samo se skinite da napravimo fotografiju za nacionalni registar pišica. Nacionalni registar pišica cmoki. Imaš nešto slatko, maturi? E, jel ti treba ovaj TV? Dobro, a kog je pola, vaš sin? Rečenica koju ne želite da čujete od popisivača. Ako nećeš da me pustiš unutra, ja ću napisati da si Vlah udovac, pa ti vidi. Hoćeš ti E, pa druže, ne može i pravoslavac i Srbin i muško, može samo dva. Ili imaš nešto? To je to. Dobro, igramo dalje. Rečenica koju Rusi sada uče da kažu na srpskom. Dakle, rečenica koju Rusi sada uče da kažu na srpskom... Da Bog da po toj ceni gas plaćao. Izvinite, ne pratim politiku, ovde sam nešto poslom. Biću vam divan stanar. Volite zločin i kaznu? Rečenica koju sada u Rusi uče da kažu na srpskom. Da, pa, mislim, ostajem do leta, u krajinjem slučaju. Ma ne, ne mora da ima grejanje uopšte. Mnogo je to zamirivo. Rečenica koju Rusi uče da kažu na srpskom. Ne, neću taksi i zvaću policiju. Ama ne, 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 bre. Dobar je Putin. Mi nešto došli turistički da vidimo. Daj im jednu votku da isperem rakiju. Rečenica koju sada Rusi uče da kažu na srpskom. Popisivač, uđi, brate, ali ćeš sada da se iznenadiš. Moram da proverim da li još imam dečka, pa ti javim. Kako ti je nadimak dača? Ko moja vikendica? Rečenica koju Rusi sada uče na srpskom da kažu. Pa, bani, tu smešno. Izvinite, gde se zavrće grejanje? Opa, ni ovaj vaš nije čist. Rečenica koju Rusi sada uče da kažu na srpskom. Slušaj, neku kafu pijem 10 dana, vodi me bre na ručak. Ajde, slobodno, slobodno. Recite mi, da li je izvršena dezinsekcija, dezinfekcija i denacifikacija objekta? Ja sam podmorničar, pa i ako kod vas bude regrutacije, ako velim koji ću vam k***ati. Zašto sam izabrao Beograd? Pa računam ko je verovatno će da neko bombarduje baš Beograd. Ili imamo još nešto? Nemamo, to je to. Dobro, da bi igra bila do kraja regularna, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada... Bane iznosi mikrofon! Sve sam sad uvežbu. Dobro, gledamo rubriku Stigla me pošta. Pa ajde. Ti, Johnny, odmori. Ja ću da odmorim.
Hoćeš ti prepričavamo kod Cigi u bioskom? Sada ona ide skače preko reke odmah. Ajde, ajde, može. Ajde, sad ćemo da... U glasu mi žurnala, sada je neka. A sada je gospođa pokušala da preskoči reku. Mesto broj pet. Lijepo ga pogodio, pa. Nemo se ljutiš, ali ja ovo ne mogu ti objasniti. Ja nemam pojma što je ovaj hteo. I ne zvuči zanimljivo. Ne znam što je ovaj hteo, da. Mesto broj četiri. U četiri gole žene, na reci. Pet. Ima ih šest, dobro. Šest. Tri. Ali dok ne padnu u vodu, ne možeš da vidiš koliko ih ima, znaš. Mesto broj tri. Mesto broj dva. Stigla mi je pošta. I mesto broj jedan. Da zapalio mačku. Pobednički video posla je Milovan Kisić iz Beograda, moj brat od tetke koji ima čudan hobi. On je dobio Ice Watch sat. Ukoliko želite, budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Gospodo, to je to, je li tako? Što nisi opisao čovjeku pobednički video, molim te. Pobednički video je sledeći. Jedan momak vitke figure. U gaćama je na fotelji. Savio je kolena na svoja ramena. Svoja kolena na svoja ramena. Ima bele čarape i zapalio je upaljač ispred svog anusa i pokušava da ovim... Da pojača. Da gasom napravi onaj plamen. I kada on okine goluba, to si čuo ovo... Krene plamen, ali u tom trenutku mačka protrčava i on zapali sopstvenu mačku. Da subliniramo prdežbe, zapalio mačku. Eto. Tako, tako je. Ovo je bilo sve. Ali sad znamo zašto Ričević ima ćelavu mačku. Da. On kako prođe s prži mačku. Kao, ja volim ove ćelave mačke, meni je to hobi. Mnogo su lepe. Znači. Da, mnogo su lepe. Hvala Ivane za ovu audio deskripciju, samo povećaš sebi i gledalište, odnosno slušalište. Pa vidi, pustit ćemo emisiju na radio uskoro, znaš, to je neki novitet. Odlično. Pa samo noviteti u TV biznisu u Srbiji, tako da krećemo sa radijom uskoro. Hvala svima, ovo je sve što ste imali za vas večeras. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, da je bila dovoljno dobra, da niste požalili što ste sedeli ispred TV-a. Ludo vreme je pred nama, mada ja toliko često imam priliku ovdje govorim u emisiji da vjerojatno ćete se pitati kad će to ludo vreme, e pa sad će. Možda sledeće nedelje ovaj kauč bude potpuno prazan. Ne, vidi, stavit ćemo nekoga na kauč. Šali se, ti ćeš biti tužan. Biću. 12. oktobar, Novi Sad. 30. Niš, a između je Stand Up Fest, ali pričat ćemo o tome. Između je Stand Up Fest, to ćemo u sledećoj epizodi raditi. Da, ali pričat ćemo o tome. Pričat ćemo o tome, to je 13. 12. Nije, koji je 12. pored? 12. 12. po redu, da. 12. Festival. U svakom slučaju, što sam ja hteo da kažem, tako je, kako je, tu smo, gde smo, ko može da pobegne, neka beži, ko ne može, zgusnite se, braćo i sestre, dobra stvar, dijeta, dobra stvar, vidite šta imate od starih stvari garderobe, dobra stvar, koji će vam parketi i štokovi za vrata, što reče Radovan, šta ima se otuđujemo jedni od drugih. Dobra stvar, isecite rupu na fasadi svoje zgrade za neki čunak, ako budete morali se grejete na parket i na vrata. Dobra stvar, zapamtite da smo mi sami krivi za ovo što nam se dešava, nije nam kriv niko drugi, sami smo krivi. Zašto? To ne sam kažem, to ne sam psovao večeras. Vidimo se sutra, 21.30, TV Nova. Tako noći.